dosta si trenera promijenio i sad možeš već reći, ok, od ovog sam dobio od ovog sam tako ovog, kad ih analiziraš, jel možeš izvaditi neke od njih, jer, evo, bio si i sa Krajinom i sa Ivaniševićem, i sjećam se kog klinaca Prvića. Nisam bez Gorana nikad oficijalno. Goran je pomagao. Je, i mi se dalje čujemo, ali nisam nikad s njim radio oficijalno. Jasno. Sjećam se da si kog klinac i sa Prpićem trenirao, jel tako? Sad, ali sa bratom, sa bratom, ne sa Goranom. Tako je, da. Tako da, stvarno, promijenio si dosta trenera. Yes. Od kojeg si šta dobio, kad pogledaš, ko ti je nekako, ko, što se tiče životne, možda i, i igračke filozofije, nekako ugradio neke temelje za dalje, jer ti si još mlad, igrat ćeš sigurno još 10-15, evo, mislim, Roger 308, Buraz, Lik ubija, tako da možeš igrati još 20 godina. Ne planiram još 20 godina, ne mislim, imam plan, imam neke druge planove također osim tenisa. Viš, možemo o tom pričati, zanimljivo. Možemo, zašto ne, ali pa rekao bi da neću imenovati, ali rekao bi da od većine njih sam mogao nešto naučiti. Bilo je par od kojih nisam mogao ništa naučiti, niti je bilo pozitivno iskustvo, ali kao što si rekao, prvenio sam dosta trenera. Žao mi je, odnosno drago mi je da sam sad ovdje di je ovako malo opušteniji razgovor i di možda malo mogu ući dublje u tu temu, jer uvijek je, ono, sam čitao naslove, ono, Borna, mali bahati klinac, opet mijenja trenere čim izgubi dva meča, nije zadovoljan, uvijek su mu krivi treneri, što stvarno nije tako. Ne znaju, jako puno detalja o mojim bivšim trenerima nije izašlo u javnosti, jer bi mi se dogovorili, izjavit ćemo to i to, i onda nije zapravo izašla prava istina na vidjelo. Mm-hmm. Što me iz ove perspektive malo smeta sada, jer opet kažem, ispadam ja taj koji... Da, razmaženo derište. Razmaženo derište, koji kad izgubi dva meča, ono, ne znam, ništa, nisi dobar, a nije tako, stvarno nije tako. Bile su, od pet trenera, jednog sam ja zapravo samo rekao, ok, stvarno mislim da ne radimo dobro i ovo ne valja, ne sviđa mi se tvoja teorija. Sve oslo je bilo nešto drugo, neću ulaziti u detalje, ali bilo je nešto drugo. Mm. Nisam, od dva sigurno nisam kriv, jer su zapravo oni meni dali otkad nisu više mogli raditi. Ali opet to nije izašlo i bilo mi je, malo mi je krivo što, eto, kako i ti ništa nisi ti rekao loše, ti si ono što si pročitao i što znaš da se promijenio puno vremena, jesam, ali ne zato što sam ja sam jako težak da se zovemo za raj također, ja sam stvarno veliki profesionist i kad se radi, kod mene nema zajebancije, znači sve mora biti po PS-u, da se to je stvarno i težak sam, priznam, govorim i stari uvijek da sam, da ima radi mene srčani, tako da to stvarno razumijem, ali opet malo mi je krivo što nekad se to krivo možda malo prikazalo. A i to ti je problem medija današnjih. Znaš, mediji, prvo možda čak i unutar teksta ništa loše ne piše, ali u naslovu izvade nešto što je bombastično, a i današnji način funkcioniranja medija je daje informaciju što brže, što sažetije. Tako je. Znaš, nemaš nigdje priliku ako si jes s nekim i popričaš, gle stari, nisam ja uvijek bio kriv, jebate, od tih pet, dva su meni dali, otkad, ono, znači nisam ja razmažen derišta, tako su oni meni dali, otkad. Da. Tako da jebi ga. Ali opet kažem, iz ove perspektive sad isto, od većine njih sam naučio nešto. Mislim da od svakog se može nešto naučiti, od dečki koje možda ono, nisam ne očekivao nikakav savjet ni ništa, s kojima sam nešto onako više pričao o tenisu, pa bi ono rekao ono, wow, jebo, to je stvarno koristan savjet, mogu bi ovo uzeti. Ja sam takav, ja volim čuti svakoga šta kaže. I onda, i to li kažem svojim trenerima, volim, daj mi što više informacija. A ja ću sam u glavi sebi procesirati da li ću to uzeti ili neću uzeti to. Da li ću to probati ili neću probati. Tako da volim čuti stvarno svačije mišljenje o tenisu i onda jednostavno sam izaberem da li mi to korisno ili nije.